Zdravo moji prijatelji, boranije. Ko ne voli boraniju? Ja. Danas ću napraviti prilog sa boranijom, koji može da ide uz meso, a može i da bude kao glavno jelo. Jedno neverovatno ukusno jelo koje ću ja sad napraviti sa boranijom. I onaj koji nikad nije voleo boraniju, zavoleće. Idemo na recept. A za ovu preukusnu boraniju će mi biti potrebno 450 grama zelene boranije, treba mi jedan crni luk, jedan čen belog luka, nekoliko šangarepica, jedna kašikica mešavine začina, jedna kašičica mirođije, da li zamrznute ili sveže, kako god ko ima, 2 kašike brašna i 100 ml mleka. I naravno ide voda i ulje, jel? Idemo na recept. Očistio sam crni i beli luk i njih ću sitno iseckati i dodati u šerpu u kojoj sam već stavio malo ulja. Sada ću očistiti šangarepu i iseći na kolutove. Dodat ću šangarepu u boraniju. Najprije što ću da uradim, to ću da propržim u ulju malo crni i beli luk. Zatim ću u luk dodati boraniju i šangarepu. U to ću nasuti malo vode da ogrezne, ne puno, znači samo da ogrezne. Dodat ću mešavinu začina i dodat ću mirođiju. I sve ću to lagano izmešati. I ostaviti na tihoj vatri 40 minuta da se kuva. Pomešat ću brašno i mleko. I tu smesu ću dodati u boraniju posle 40 minuta.
Nakon 40 minuta pojačat ću vatru na najjače i zamešat ću smesu mleka i brašna u to. I naša boranija je gotova, ostalo je još samo da se servira. Jedan preukusan prilog u sve vrste mesa, a može da se jede i kao glavno jelo, a može da se jede i hladno. Savršen ukus. Probajte. Ako vam se svidao recept, zapratite me, stisnite like ili dodajte neki komentar. Pozdrav!